Já nejsem super star. Já s vámi mám super star. Ako dá, zvoní mi sa telefon. Ćao svima, kako ste, ište imam Tiksica i dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite po naslovu, danas je moja promocija pesme. Sada idem za Beograd, a vi ukoliko niste poslušali pesmu, obavezno je poslušajte, pišite mi vaša mišljenja, lajkujte ovaj video i subscribeujte se na moj kanal i lajkujte pesmu obavezno. Promocija pesme počinje u 5:30, međutim ja ću tamo već biti u 4 zbog dekoracije, jer treba dekoracija da stigne. I sve ostalo, sada prvo idem kod moje Anjuške da radim frizuru, ostavit ćemo ovdje i njen Instagram. Ovo je haljina koju ću obući danas, mnogo je lepa, ostavit ćemo ovdje Instagram od dečka gde sam uzela, uglavnom Nikola Veličković. I ljudi, kao što vidite, frizuru sam završila, sada sam ovdje sve pripremila da se šminkam. Ono što ću prvo da radim jesu obrve, a vi pre toga zaustavite ovaj video i pišite u komentarima kako vam se dopada moja frizura. Ja sam se našminkala. Ovako sad izgleda frizura i šminka, a tamo ću da se obučem pošto treba još nešto da radimo dekoracije. Tako da, eto, joj, jako sam uzbuđena, jedno čekam. I eto, javnam se sada kada budemo stigli tamo i kada se budemo obukla, vidjet ćete sve. Vreme su polako u toku. Sad ću vam pokažem sve što smo dekorisali. Samo da završimo ovaj deo. Dobro si. Prošli put si bila preslačila u busu, sad u kafiću. Da. Šta je sljedeće? I dobrodošli na moju promociju pesme. Kao što vidite, promociju pesme pravimo u Gentleman baru. Pola Evrope prešlo zbog spota. Tako je. Ja znam neke mnogo bogatije i popularnije likove koji ne mogu da izađu van granice ovih kako su spotove u pitanju. Kako se to desilo? Zašto ni zastonica? Zašto Barcelona prema šta je još bilo? Posjetili smo 8 gradova, vidio... spot, ja sam oduševljena generalno sve kako je ispalo i stvarno sam zadovoljna cijelom timu, također NYX Professional Makeup mi je izašao u susret što se tiče sponzora i prezadovoljna sam generalno također GoTo Traveling, išli smo preko njihove agencije i putovali smo Nica, Madrid, Barcelona, Rim, Venecija, Porto, Lisabon, čak par kadrova smo snimali i u mom gradu, u Sremskoj Mitrovici. Što sad? Ja te znam godinama i znam da si prisutna na influencer sceni i da imaš mnogo pratilaca i da se sovice množe iz dana u dan iz mjeseca u mjesec. Zašto sad, zašto kasno? Nekako sam osjetila da je sada pravo vrijeme za tako nešto i onda sam bila iz sezona kao ok, kad ću ako ne sada, kao što i kaže u mojoj pesmi. Evo, stegni vilicu i samo razvoj usne. To. Prvi gost koji nam je došao je mala kineskinja koja je došla u 4:30 jer je pomešala vrijeme, ali dobro, svakako. Sad ćemo vidimo ko će sljedeći da dođe. Ja čitav dan nisam jela, a neću jesti. Do 9, majke. Iskupi dva hardiska u celom pa da, s obzirom da svi kasne, pesmu ćemo izbati pušta mi na kraju u scenu. Znači, pokolo, nema ko ne kasni. Ljudi, dobila sam najveće sreće u životu. Očekuješ bosse, šta? Hoća se tih sjeda. Ali vas da kažem DJ koji kasni, znači vam da kažem. Sve pet. Sad vremena da te kasni. Sve nešto prema. Outfit mi je top. Savršeno.
se pitali ko je pravio sve moje frizure, u pitanju je Anja. Jel ozbilj? Ja ovdje moram da vam ubacim voiceover, pošto se nešto desilo sa bubicom. Tebe što si podržala, hvala što pozitivno utjecaj na... Zajedno sa Fondacijom Humanist radili smo meetup u osnovnoj školi Dragojlo Dudić, a ovo je direktorica. I mogu da kažem da je zaista bilo jedno jako lepo iskustvo i hvala svima koji su bili. Kao što vidite, promociju smo pravili u Gentleman baru i stvarno moram da kažem da sam oduševljena jer su konobar jako ljubazni, gazdarica i sve mi se zaista dopalo. Kao što vidite, imali smo isto i dekoraciju. Ovaj jedan balončić koji fali, to sam dala sestri. Osim balona što se dekoracije tiče, na svakom stolu je bilo ovo cvijeće. Stvarno je prelepo izgledalo, ja ću ovdje da vam ostavim Instagram za dekoraciju, tako da možete slobodno pogledati. Hvala. Neki se srećem izvoli, imali znak pažnje od nas. Hvala, gdje si? Ćao! Super! Evo. Hvala! Ćao! Evo, braći. Gdje si? Puštamo za 4 minute. Tako, željela bih pre svega da se zahvalim svima koji su došli. Stvarno, ja sam jako uzbuđena, imam jako veliku tremu. Sada ćete premijerno da vidite spot i da čujete moju prvu pesmu. Želim da se zahvalim Go to Traveling preko kojeg smo putovali. Želim da se zahvalim NYX Professional Makeupu koji su bili generalni sponsor. Također Nektar pivu i naravno ogromna hvala Gentleman baru. Smo li spremni? Yes. Možemo da puštamo? Ne, ja nisam superstar, i da samo imam super dar. Ti i ja sam super par, i ja i ti smo super par. Ne, ja nisam superstar, ja samo imam super dar. Ti i ja sam super par, i ja i ti smo super par. U klubu kada svi da pica izmerni slon, jer nego da se pojavimo pravimo lon. Jer mora odmah da se zna ko je tu ko. Čekaj, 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 stari, vidi kako si ja. Lagano on postajem ti obsesija. Kako rasti prase mi i amicija. Posle mene amnezija. Sve sam se postava, ništa nije da mi da. Da si mala sve oko svega, sada imam pokaz. Star, ja samo imam super dar. Našli ogromno hvala Novej Digital koji su omogućili da ovaj spot izgleda ovako. I još jedno ogromno hvala Gliši koji je napisao ovaj tekst i ovu pesmu. Nažalost nije mogao da dođe, ali jedan aplauz za njega. Jer te god da se pojavimo, pravimo lom. Kad mi bro, je mora odmah da se zna ko je tu ko. Čekaj, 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 stari, vidi kako si ja. Lagano, postajem ti obsesija. Kako rastem, rastem i amnesija. Posle mene, amnesija. Sada sam se postala, ništa nije dao mi taj. Da si malo sve oko svega, sada imam pokaz. Zari sam vidi kako gorim, ko da sam živa vatra. Ja samo imam super dar. Ne, ja nisam super star. Ja samo imam super dar. YouTube, da. Tako je, svi na YouTube, imamo za 5 minuta. Da se pustali pesme. Evo sad smo, ali sad će biti u 7 opet. Ako da me jednom to je dobro. Ima izašla sada upravo na mom YouTube kanalu. Živo
Ti si top, ja sam top, pesma grmi. I što kažete, kako vam se sviđa pesma? Meni je super, meni je spot, ono... Da, još vozi onako, baš. Spadamo na onaj kruzer, kao je, bilo na kruzeru? Da, bilo i na kruzeru, da, da, da. Pasi, snimali smo u 8 gradova, Arso, što kažeš, kako ti se sviđa? Top. Ja sam fasciniran. Spot 10 od 10. Ili da kažem 8 od 8, zato što je iz 8 gradova. Loša, loša je to. Ovo je bilo jako loša. Tako dobro. Pa ćuti, dobro je, pa znam zašto je to dobro. Sve, sve je to Bog da. Tako je. Da, ne brinem se. Kako si ti? Joj, cijel dan danas, ono, pod tremom i juče i prekuče isto, ali sam zadovoljna, ono, kako je sve prošlo, da. Koliko ima pregleda? Sad ima nekih 5000. Se čini pesma i spot? Top, znači, bravo, čestitke, ono, ne znam, baš sam oduševljena, stvarno je lepo, ono, rekla sam ti to već i privatno, baš onako letnji vibe pesma, totalno duše, sad ovdje nama u Beogradu generalno svaki drugi dan ono vrijeme se mijenja, kiša, sneg, ludilo, tako da taman, eto sunce malo letnji do vas, ja uz novu pesmu, bukvalno, baš je dobro, baš. Spot i pesmu. Predivno, znači, oduševio sam se, spot nisam inače video pre nego pre sad, pitala me da mi pokaže spot, ali nisam hteo. Live danas, znaš šta mi se jako sviđa? Šta? Što si na kraju spota ostavila moment one kao failove. Da. Znači, toliko su se dobro uklopili u sve da je to nerealno. Da, na kraju prelepo. Mi smo mislili kao da li ostavimo failove ili ne, da ostavimo failove i onda smo ostavili. Najbolju stvar si odlučila sa tim, meni je to vrh. Pesma top, pesma je top. Zapamtili su, pišite u komentarima kako ide dalje tekst pesme. Zamislite koliko sam se iznervirala, sad dok editujem ovaj video shvatila sam da mi se nekako bubica isključila i apsolutno sve što sam pričala, ništa se nije čulo. Njih sam također pitala kako im se čini pesma i spot, je stvarno svi su odgovorili pozitivno i svima se svidjelo. Dok editujem ovo vidjela sam da je Ralph napravio salto iza mene. Ovdje se pozdravljam sa Goldenitom, zato što je Goldenito kasnije bukvalno je došao u 7:30, to jeste 22. sam kao što vidite. Sada ja sam ga tu pitala zašto kasni, uglavnom on je mislio da je promocija pesme u 7, a zapravo je počela u 5:30, tako da je to. Uglavnom gužva je bila tada ceo dan i stvarno svi su kasnili na promociju pesme. Također ovdje sam pitala isto i Gagi, a Gagi se oduševio, mislim on je čuo i ranije pesmu. Sad okrećujem im jednu tajnu, je to je da su Gagi i Aleksa rođena braća, a ono što nikada ne bi rekli jeste da je Aleksa stariji od Gagija. I ovdje mi je sada već bubica proradila. Kako da čujem vas, kako vam se čini spot i pesma? Iskreno, ja sam mislila da pesma će biti, kako da kažem, ono, klasika, ali iskreno, znači, oduševila sam se, baš, iznenadila sam. A spot? Spot, kako da kažem, ja više volim spot da bude onako kao pumpa, razumeš, ali iskreno osjećala sam se da je spot kao onako bilavska, onako princeziska, tako je baš A ti Severine, šta kažeš? Ja iskreno mislim da će ovo biti hit. Izbaca se u pravo vrijeme, pravi sound, pravi spot i pravu pjesmu i ne trebaš šta da se sekiraš, brate. Svi smo došli da te podržimo. Naučila sam pesma, to je bitno. Ne, tako je naučila. For real, stvarno je. Onda morate i vi. I ljudi moji, to je to što se tiče ovog vloga. Ukoliko vam se ovaj video svidio, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se na moj kanal i ukoliko niste poslušali moju novu pesmu, obavezno je poslušajte. Hvala svima koji su gledali pesmu, ukoliko niste, obavezno je pogledajte, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu.